Ćao, dragi moje devojke. Danas sam vam spremila tutorial za ovaj smoky bordeaux eye look, odnosno neka jesenja varijanta koju možete nositi svakodnevno. Jeste malo intenzivnija šminka na očima, ali nije prenapadna. Ja sam izbjegla veštačke trepavice i nisam stavila predebeo eyeliner baš zbog toga da bi bilo što prihvatljivije za dan. Tako da, meni se jako dopada i nadam se da se i vama dopada. Ukoliko je tako, nastavite da gledate. Pogledam se s paletu. Mislila sam da uradim neki mat smoky eye, nešto burgundy, bordeaux, tamo crveno, pink, nemam pojma nije šta. Uglavnom, da, mislim da ću nešto na taj fazon da radim. Uzela sam ovdje i krem Stefan Urban Decay paleta, mislim da je neću koristiti, već ću krenuti sa ovom. I hajde da počnemo, koristit ću prvu boju, ona koja je moja uvek omiljena za prilaz, jeste Burnt Orange, ova svetlo, topla, brownkasta, narančasta i nju stavljam u prekip. Zatim ćemo nešto preciznijom čepkicom staviti Real Guard, to je ovo ovdje narančasta nijansa. Prelazimo na kapak, koristit ću ovu Red Ocre, to je ova bordeaux brownkasta nijansa. Ali mislim da ću je pomešati malo sa Venetian Red, to je ova pink crvenkasta boja. Dakle, sada samo tapkam ovu matte boju. I ono što radim, jeste da blendam ovaj gornji deo. Kada radite smoky eyes, gledajte uvek da donji deo senke, odnosno senke na kapku, ne dirate jer će se samo razmuljati, izgubit ćete jačinu pigmentacije i prosto morate posle sve da radite ponovo, tako da blendamo samo gornji deo. Zatim ćemo na donji kapak naneti iste ove boje. S tim što idemo obrnutim redom, prvo stavljam najtamniju. Uz trepavice. Zatim ćemo uzeti ovu nijansu Tempera, to je najsvetlija matte nijansa u paleti i stavit ću je ispod obrve. Dobro. I uzet ću nijanse ove dve, Vermeer i Primavera, ove dve šimeraste. I njih dve ću pomješati i staviti u suzni kanal kao highlight. Dodat ću mrvicu. Ipak ove sjajne ispod jer mi lepše deluje sa sjajnom highlight. Mislim da je tu od prilike. Zatim ću uraditi drugo oko. Nisam još sigurna da li da stavljam eyeliner ili ne. Svakako mi se tu treba više vremena tako da ću uraditi vam kamera kako bolje uradila. I što uradit ću drugo oko pa se vraćam na... Dakle, završila sam oči, ipak sam se odlučila za tanak eyeliner. Veštačke trepavice sam preskočila jer ću ovaj make-up look nositi
preko dana, dok ne želim da mi bude baš previše napadno, ali naravno koliko želite možete slobodno mi zametite. Prelazim na lice, namjela sam već primer, koristila sam kao i uvek mešavina ova dva na T-Zone Professional, a Hangover to Face na ostatak lica. Zatim ću koristiti Too Faced Born This Way puder u nijansi Snow. I jedna i pol pumpica će mi biti sasvim dovoljna za čitavo lice. Prvo ću ga naliti četkicom. On izgleda kao kreč bukvalno. Ovo je najsvetlija boja u paleti njihovoj. Ali, pošto sam ja tako bela, šta ćemo? Koristim novi Beauty Blender. Meni lice izgleda kao kreč, ali pogledajte li razliku između mog vrata i lica, gotovo da je nema, s tim što ću vam i staviti još i bronzer, tako da to neće izgledati ovako sablasno. Zatim, za korektor ću koristiti ovaj Narsov Vanilla. Zatim ćemo preći na bronzer i koristit ću ovaj Kikov u olovci. Kremasti, pošto sam previše bleda, želim da dodam i malo kremastog bronzera, iako ga inače ne koristim. Ovaj bronzer mi je najbolje što se tiče kremastih kontura, mada ih generalno izbegavam. Ne znam zašto, jednostavno mi je tu previše postavljeno. Kremaste konture posle da sve to setujem. Tako da uglavnom koristim samo obične praškaste proizvode. Ali ovaj mi je odličan i stvarno ne znam što ću da radim da ga potrošim, pošto ga imam još jako malo, a to je bila Kikova limitirana kolekcija. Tako da, verovatno onda neću ni raditi uopšte kremaste konture. Iako mi je odlično za to i odlični su meni MAC-ovi korektori. Ja imam paletu njihovi korektora, tako da mi je to isto super za konturisanje, ali kažem, to ne radim svakodnevno, tako da je okej. Dobro, malo popravka. E, sada ćemo preći na bronzer. Koristit ću Betty Luminizer od The Palma, kao i uvek, sa Real Techniques buffing četkicom. Prelazimo na rumenilo, da malo izađem iz zone komfora i da preskočem ovaj nekog New Romance. Ovo mi je rumenilo života, ali preskočit ću ga, koristit ću malo ovo mladu pečeno rumenilo u nijansi 01 Dolce Pink, koje sam baš dugo koristila. Ono izgleda ovako, šimerasto i rozikasto. Pa da vidimo kako će biti. Ajde da probamo nešto novo. Probat ću sa ovom fan četkicom da stavim rumenilo. To sam vidjela
na Sephorinom YouTube kanalu. Ili, ne, ne znam gdje sam vidjela, negdje sam vidjela. Stavio rumenilo s ovom četkicom i da uopšte ne stavljaju na ovaj deo gdje su centralni delovi jagodica, već gdje se stavlja highlighter, ali malo ispod toga, ne toliko visoko. I to navodno još više da 3D efekat. Nije loše. Jako je lijepo rumenilo. 0.1 je nijansa. I ajde da završim s highlighterom. Koristit ću Merylu Nighter samo zato što mi je najdrži. I koristit ću opet ovu četku koju sam sada koristila. Dobro. Sada ću skinuti ovaj sjaj koji sam držala sve vrijeme na usnama. To je bio onaj Art Deco, samo da ga pronađem. Nije od Večeta House. Evo ga. Hot Chili Booster za koji sam vam pričala. Da je sličan kao Too Faced, onaj Extreme Injection, ili kako se vi zove. S tim što od ovoga ne izlazi ništa po licu, od onog Too Faced mi je bukvalno puknulo lice. Sve neke crvene fleke sam dobila oko usana, nakon da sam prestala da ga koristim. Ovo mi je ok, ništa specijalno. Koristit ću Strip Down olovku MAC-ovu. I koristit ću NYX Lingerie u broju 06. Koji izgleda ovako, a zove se Push Up. Ja obožavam ovaj NYX-ove karmine. Jesu mat i malo zatežu. Ali ako stavite malo mrvicu sjaja preko ili čak labele, budu sasvim ok. Stavit ću malo čisti sjaj ipak, pošto su mi usne potpuno mat. Stavit ću ovaj Art Deco. Tako bit će bolje. I evo ga konačni izgled. Nadam se da se dopalo, stvarno nije bilo komplikovano. Ove smokey eyes je jako jednostavno za kopiranje, odnosno za rad. Naravno, koliko nemate ovu paletu, možete koristiti bilo koje druge snimke. Vidjela sam da Lums ima jako lepe jesenje boje u paletama. Mislim da su 4 ili 6 senkica, tako da možete njih da pogledate. Također, NYX ima lingerie isto jako lepe. Mislim da su lingerie jako lepe snimke upakovane 6 komada, za koje sam čula jako da su isto jako pigmentovani i da su super ponašaju na očima, da se lijepo blendaju i da su postojane. Tako da, dakle, nije nužno imati ovu paletu, već sam ja žela da vam pokažem samu kombinaciju boja koja mi se dopada za ovaj prelazni period. Nadam se da ste uživali u videu, ukoliko jeste pritisnite like i naravno subscribe ako biste vidjeli svaki novi video koji izbacim. Ljubim vas, pozdrav, ćao!